Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shadows and kicks in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Sa nama je Tatjana Beljinac i ona je dobila jednu od prestižnih nagrada sa ovogodišnje Pavlovske olimpijade kulture. Tatjana, molim te, reci našim gledalcima, to je medalja za prvo mesto koja je osvojena u konkurenciji koja je šta obuhvatala? Slikarstvo. Da li si ti sama pravila neku sliku, da li si crtala, šta je bilo u pitanju? U stvari, koji su bili uslovi takmičenja? Tema je bila Prvi svetski rat, uslovi takmičenja su bili, bilo je slobodni uslovi, mogli smo da biramo kojim ćemo materijalom raditi. I ja sam konkretno radila suvi pastel. Mogli smo da biramo koju ćemo tehniku koristiti. A čekaj, jel možeš samo da objasniš malo gledalcima šta si ti u stvari to tačno nacrtala? Pošto je glavna tema Prvog svetskog rata i gubljenje toliko života ljudskih i smrt, želela sam time da se bavim, to je bilo tu sliku da predstavim. Mnogo njih je radilo na temu, mnogo njih je radilo temu izbitaka ili tako nešto. I meni je bilo očigledno iz ovih radova koje vidim ovde da su mnogi koristili neki standardni koncept prilikom svoje kompozicije. To je vojnik, neka ptica i tako dalje, a ti si uradila onako prilično interesantno delo da se kao vidi neka žena koja grli lobanju, ali tako? Da. Vidi se majka u stvari kako grli sina. Vidi se i gore bledo njegova slika, uramljena. Moja neka lična impresija je da ovaj crtež izgleda potpuno fantastično. On jeste težak, on nosi očiglednu poruku, jeste malo mračan crtež, ali je vizualno strahovito upečatljiv. Koliko ti je dugo trebalo da, recimo, napraviš celu ovu sliku? Nama je dato neograničeno vreme. Stvarno su bili žiri i komisije su bili odlični prema nama, nisu nas ni proveravali, potpuno sloboda nam je data da radimo. A nisam ni znala, niko čak nije ni znao da treba da pripremimo nešto za taj dan, barem većina, kad smo došli. I to svi ovi radovi koji vidite je iz glave rađeno. A koliko dugo si ga radila? Pa ja konkretno 2,5 sata, ali ostali su... Neverovatno, ja sam se zaista iznenadio i imao sam neprikrivenu emociju. A ostali, ja mislim da smo imali oko 3-4 sata, da odradimo. Da li samo možda mi kažeš, da li planiraš da se u budućnosti profesionalno baviš crtanjem i slikanjem ili će ti to ostati na nivou hobija? Evo neko tvoje razmišljanje baš danas u ovom trenutku. Pa ja idem u umetničku školu, školu za dizajn i to je slikanje i umetnost je moja ljubav od 5. 6. godine. Tako da, naravno, želim da nastavim da se bavim tim i aktivno se i sada bavim time. Puno sreće u daljem radu. Hvala. Nalazim se u društvu pravih rokera, Andrej, Sara. To je bend Lavirint sećanja koji je osvojio prvu nagradu na Pavlovskoj olimpijadi kulture u konkurenciji rock bendova. Andrej, reci mi, molim te, kako se to desilo? Pa, svirali smo tri autorske, i jedan cover i na osnovu nekih predispozicije koje smo zadovoljili i kojim se žiri svideo, osvojili smo prvo mesto. Učestvujemo već na ovoj paluli već nekoliko godina za redom
i radujemo se svakom našem nastupu. Ali sad ste konačno osvojili prvo mesto. Sad smo napokon osvojili to prvo mesto. A reci mi samo, koji je cover bio u pitanju? Od negativa, ja bih te... Ti me ne voliš, pardon. To je dobra stvar. Odlično. Saro, reci mi, molim te, tvoje impresije, kako se osjećaš danas konačno kao pobednik? Sjajno. Prošle godine smo imali sreće, isto uzeli smo drugo mesto, srebrne medalje. To je bila nameštaljka. Ove godine se ipak vidi napredak, znači da smo i mi radili, da polako malo rastemo i ulazimo više u taj rok, tako da evo i dokaza. A recite mi, molim vas, ja vas nisam pitao, izvinjam se, šta ti sviraš, Andrej? Ja sviram glavnu gitaru, a Sara peva. Moj rođeni brat takođe svira bas i imamo bubnjara Radika. I za jednu pesmu smo imali takođe i gosta Stefana Stankovića. Reci mi, molim te, Saro, koliko si dugo baviš pevanjem? Od svoje 6. godine. Čekaj, pa jel obožavaš svoj bend Lavirint sećanja? Obožavam, stvarno I obožavam. ne smete ti što si totalno u društvu muškaraca? Ne, Poštuju te. apsolutno, nemaju izbora. Nemaju izbora, okej. Ja vam želim sreću, pa sledeće godine da osvojite neko prvo mesto na nekom još većem takmičenju, iako je i ovo zaista za svaku pohvalu. Hvala puno. Hvala najlepše. Ćao.